Kaže građanin Vučić kako ga neko zavitlava, pričom o trovanju Jadra, Drine i Save i kako samo ludaci i psihijatrijski slučajevi iznose razloge protiv kopanja jadarita. Dajte mi, kaže, ozbiljan argument, jer kako on tvrdi, ozbiljnih argumenata nema. Sa nama je profesor koji je učestvovao na onom javnom skupu još pre 3 godine u SANU, gde su sve valjda sami ludaci, akademici i profesori već bili zaključili da bi kopanje litijuma devastiralo životnu sredinu i ugrozilo zdravlje ljudi i da je bolje da rudnika ne bude. Zapratite kanal Pravi odgovor, naš gost je dr. Jagoš Rajčević, fizičar i bio i na čelu nuklearnih objekata Srbije, a bivši je pomoćnik direktora Uprave za zaštitu životne sredine. Dobrodošli, profesori. Kakav je vaš komentar da nema ni jednog valjanog argumenta protiv litijum, već sve samo neki ludaci iznose neke teorije zavere? Dobar dan i dobro večer vama. Da, istina je da već skoro nekoliko meseci, možda i malo više, čelnici ove vlade, gospođe Brnabić pa nadalje, dakle sve do gospodina Vučića kao predsednika, uz armiju političkih analitičara, bombarduju praktično svim medijima narod sa nekim informacijama kako se ne čuje struk i kako zapravo nema valjanih argumenata i tako dalje i tako dalje. Međutim, istina je da je pre 3 godine u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti maja meseca 2021. održan dvodnevni skup koji je dugo pripreman, koji je organizovala akademija i to relevantni odbori akademije, dakle ne bilo ko. I oni su pozvali, pošto je taj skup dugo pripremljen, pozvali su pre svega Rio Tinto da dođe sa svojim stručnicima, kogod da je. Pozvana je vlada Srbije, gospođa Brnabić je tad bila premijer, umesto nje je došla Zorana Mihajlović, koja je bila pomoćnik premijera i ujedno i ministarka za energetike i rudarstvo i tako nešto. Da. Dakle, veoma visoka pozicija. Znači, vlada je bila prisutna. Takođe, akademija je pozvala, odabrala nekoliko ljudi iz naučnih radnika iz oblasti, određenih oblasti, koji su imali primedbe, pitanja ili sugestije i nedoumice u vezi onoga što se znalo tada o projektu Jadar firme Rio Tinto. Dakle, taj sastanak je dugo pripremljen. Nekoliko meseci pošto sam ja bio učesnik toga, znam koje su propozicije bile. Dakle, nekoliko meseci je trebalo da se pripreme saopštenja, da bi posle toga još nekoliko meseci proteklo, da bi se onda na osnovu tih saopštenja koje su bila tada izneta napisali radovi i na osnovu toga je ceo događaj dokumentovan. Zapravo izašao je zbornik radova. Ne znam zašto, jasno je zašto. Dakle, vlada Srbije je učestvovala, to je bio dvodnevni skup, puna 2 dana su predstavnici Rio Tinta, čak je i gospođa Mihajlović imala jedno ovako zapaženo izlaganje. I naravno onda su sledila pitanja, komentari, diskusija. I ono što ja mogu da kažem, to je da predstavnici Rio Tinta, kad kažem Rio Tinta, mislim na ćerku firmu Rio Sava, oni su dobili 10 pitanja i praktično ni na jedno pitanje nisu odgovorili. Zapravo, jesu u smislu, dobit ćete sutra ili za nekoliko dana i tako dalje. Odgovori su bili tipa, ovo to je zaštićena neka tehnologija, pa ne možemo da vam kažemo ili reći ćemo vam i tako dalje.
U tom zborniku radova je takođe priložen, pored svih radova, i prepiska akademije sa vladom i sa predsednicima Rio Tinta. Dakle, ceo taj proces koji je trajao više meseci je dokumentovan, ali ono što je bitno to je da je zaključak skupa da će projekat Jadar devastirati oblast zapadne Srbije, da će imati izrazito nepovoljan uticaj na životnu sredinu, prema tome i na zdravlje ljudi. I jasno je, dakle, Rio Tinto je doživio debakl, ja da kažem, sportski rečeno. E sad, to naravno vladi Srbije nije odgovaralo i vlada Srbije je taj podatak nekako krije, prećutkuje. Ja ne znam ko stručni može da bude u ovoj državi osim Srpske akademije nauka i umetnosti inženjerske akademije takođe, koje su decidirano se izjasnili protiv ovog rudarenja i time stavili do znanja naučnoj javnosti, našim političarima, vlastima, dakle, argumentovano da će taj projekat biti loš po Srbiju po svim parametrima. Kasnije su vršene i ekonomske analize i pokazalo se da u stvari čak ni taj projekat nije ni isplativ. Da ne pričamo sad o rudnoj renti, o tome naduvanim troškovima, ne znam, dugovima. Rio Sava je neprofitna organizacija, onda bi kao srpska firma morala da vraća dug, to je srpska firma, Srbija bi prvo morala da vraća dug, ne znam, Rio Tinto u prvih, verovatno, 10 ili 15 godina. Koji dug? Pa, to je onaj novac koji je Rio Tinto uložio u istraživanja ili u studije. Zapravo, advokat Đorđević je izdao podatke neke na nekom od kanala, može se naći da je otprilike su u proteklu godinu dana i godinu i po dana oko 250.000 evra dnevno trošili, ali kad se pogleda kome je taj novac išao, uglavnom povezanim licima, dakle sami su sebi plaćali i to beležili kao trošak, koji imaju nameru, naravno, da isporučuje Srbiji. Tako da postoje neke procene da bi Srbija prvi dinar, da kažem, ili evro od tog projekta videla tek posle 10 ili 15 godina. Pa, sjajno. Mislim, sve bolje od boljeg, da budem ironičan. Između ostalog, čak i Rio Tinto angažovao biološki fakultet, ali biološki fakultet je u svom nalazu se usprotivio, iako plaćen od Rio Tinta, usprotivio se tom projektu litijuma kao štetnom, ali to se sada više ne spominje, to je obrisano iz sećanja ove vlade, čak i samog Rio Tinta. Da, samom skupu ja se dobro sećam da je Rio Tinto ponudio, pošto se radilo u stvari praktično biodiverzitetu, ne znam, izumiranju, i postoje tamo neke specifične vrste koje bi trebalo zaštititi. Onda je Rio Tinto ponudio na sastanku, na tom sastanku, da se oni o njihovom trošku izmeste sve te neke vrste i tako dalje. Na što im je čovjek sa biološkog fakulteta rekao, to se treba da nas pitate pre 10 godina, sad je kasno. Međutim, to je jedan multidisciplinarni projekat ceo. Dakle, jedna je stvar biološki fakultet. Mi ovde sada pričamo i potpuno su pravu. Prvo je Rio Tinto, on njih inače imao u svom nastupu, prvom reklamama, je navodio da je sarađio i sa njima, ali kad je dobio negativnu ocenu, onda su rekli da to više, da oni ne sarađuju. Da bi u skorašnjim
nastupima predstavnici Rio Save, dakle Rio Tinta, rekli da je to prevaziđen, taj problem prevaziđen i da su osvojili nove neke tehnologije i tako dalje, tako da to neće biti problem. Sve u svemu, rasprava koja je vođena pre 3 godine i koja se krije od strane sadašnje vlasti, koja je učestvovala u tome, ajde da nije, nego jeste učestvovala u tome, ne samo da je fizički bila prisutna potpredsednik vlade, nego je se u dokumentima u tom zborniku, čije drugo izdanje nedavno izašlo, može videti i prepiska, dakle, naša vlada, bivši i sadašnji, sve to isto, je učestvovala u tom procesu, dakle, ima je u tom zborniku, hoću da gažem. Ali da, uklonili su je sad iz vlade i onda ispada, valjda im nije prenela, nije im rekla svoje iskustvo odatle. Pa ja sam lično napisao gospođi Mihajlović, ona je, znate šta, ona je, ne znam, valjda završila ekonomski fakultet ili tako nešto, pa jedna megatrendu, ali sramota je zaista za nekoga da izjavi. Ona je rekla posle nekog novinarskog pitanja, da je konstatacija zapravo da je akademija protiv iskopavanja litijuma i sa argumentima, ona je rekla pa to je manjina, to je samo šačica akademika. Na što sam ja poslao poruku, pa zar ste hteli da o kopanju litijuma raspravljate sa pesnicima, piscima i slikarima. Da. Dakle, ovo su bili relevantni sagovornici koji su rekli zašto to nije u redu. Naravno, sad treba reći da je Rio Tinto se povukao iz više razloga tada. Pre svega, bilo je nezakonitosti u izdavanju, u prenameni zemljišta, to se zove prostorni plan posebne namene. Zbog tih nezakonitosti u donošenju, znači, to je veoma važan dokument koji praktično definiše budućnost cele te oblasti, tog područja. On je veoma veliki i u tom dokumentu koji je finansirao Rio Tinto, što je, neko misle valjda da će tako da uštedi nešto, taj dokument je finansirao, ali su u procesu donošenja, odnosno usvajanja tog dokumenta, bile neke nezakonitosti. Interesantno da niko, koliko ja znam, nije odgovarao zbog toga, niko nije prozvan, niti od strane ovih ekoloških organizacija, prosto svi su bili zadovoljni to što je projekat zaustavljen. Sa druge strane, pokazalo se na tom sastanku da su tehnologije koje je Rio Tinto nudio i rešenja zaista trivialna, da smo ih uhvatili, u stvari oni su mislili da su došli u neku nedođivu među ljude koji nemaju pojma i bili su prosto prinuđeni da promene, i oni su zaista promenili. Mislite na ono 1,5 mm, je li to još tada ona folija? Ne, to je još, to je poseban problem. Ne, to je jedan, to je sad problem ispo... Ne radi se samo o tome. Jednostavno, sećam se u proteklom periodu u nekoj diskusiji, vi kažete, pa vi ste rekli to i to, a ne, kaže, to smo mi promenili. Ako ih pogodite sa nekim argumentom, oni se vade da su to promenili. Ili kažu da neki patent u pitanju i tako. Dakle, nije tu bitan Rio Tinto. Rio Tinto je došao, to je jedna multinacionalna kompanija koja će uzeti onoliko koliko joj država u kojoj je došla dozvoli. Rio Tinto je došao u Srbiju zato što Srbija ima katastrofalno loše ekozakonodavstvo. Rio Tinto je došao zato što u Srbiji postoji visok nivo korupcije. Svuda gde dođe, upravo je tako. I mislio je, i moj, ono što, o čime sam se ja bavio, ja sam nuklearac, zapravo je posao za hemičare, nisam se mnogo mešao u hemiju koja je ovde ključna i koja je u stvari korišćena da dokaže da su zaista, da je ono što je planirano sasvim nedopustivo. Ali
radi se ovde o procedurama koje se koriste da bi se dobile dozvole. Ja sam se time pozabavio. Ali pre toga bih rekao da je ono što mislim da ne znam, kad smo već pomenuli taj sastanak u akademiji, da je nezapamćeno, ja mislim da u istoriji Srbije nikada nijedna vlada nije ponizila sama sebe ili Srbiju, da kažem, toliko koliko ova vlada, jer je prosto struku, nauku Srbije, ono najbolje što imamo, prosto gurnula sa strane. Kao da se to ne tiče. Dakle, oni traže neke stručnjake koji im odgovaraju, koji mogu. I sada su ljudi koji su protiv Rio Tinta, po gospođi Brnabić, strani plaćenici, a ljudi koje plaća Rio Tinto, profesori, ne znam, ovog i onog fakulteta, koji su navodno potpisnici tih studija, ovih no, najnovijih, oni su stručnici. Znači, oni ljudi koji plaćaju, koji su strani plaćenici, oni su stručnici. Zvanično to. Da, da. A ovi koji besplatno rade i koji su uložili trud i znanje da, eto, ukažu na problem, oni su strani plaćnici. To je jedno, to je toliko nisko su neki ljudi iz te vlade pali da je postao degute, ja bih rekao. Da, evo i ovo je, ja bih rekao, vaš naučni rad vezano za projekat, ali baš jedan ugao, a tu je pregršt argumenata, a pritom to je samo jedan aspekt tog dela. Evo, vi kažete inače da u Srbiji nema nezavisnog tela za zaštitu životne sredine. To je ključna stvar. To je ključna stvar. Dakle, mi ovde govorimo o regulatornom procesu. Znate, neko kad neko traži dozvolu za rad, onda postoje neko komu izdaje tu dozvolu. I mi imamo regulatorno telo, imamo u Srbiji nekoliko regulatornih tela, ali u oblasti životne sredine nemamo regulatorno telo. To je ključno. I to nije slučajno. Jer životna sredina je, zapravo rasprodaja životne sredine je jedna najprofitabilnija oblast. I mi zapravo, moramo reći to, nikada nismo mnogo ni poštovali našu životnu sredinu. Mislim, to je civilizacijski problem koji Srbija ima. I često možete čuti od raznih sagovornika kako treba podizati svest, kako treba, ne znam, ovo ili ono. Ja sam živeo u inostranstvu jedno vreme. Mislim, jednostavno, moje mišljenje je da je, kad platite jednom kaznu, da ste onda edukovani i da za ceo život. I to svedoci smo kako to funkcioniše. Problem sa tim regulatornim problemom, mi imamo zapravo, mi nemamo regulatora koji izdaje dozvole, a ipak imamo regulatorni proces. Dakle, imamo jednu simulaciju regulatornog procesa u kome u nekom određenom trenutku bljesne, u nekom virtualnom trenutku, neko kvazi, da kažem, telo koje odlučuje o tome da li neko treba da dobije dozvolu ili ne, i onda nestane. Dakle, da vam pojasnim malo ceo taj proces. Da se u regulatornom procesu imamo operatora, to bi ovde bio Rio Tinto. On je, njegov cilj tog procesa za njega je da dobije dozvolu ili licencu za rad. Najvažniji u tom procesu je regulator. Regulator mora biti nezavisan od operatora, ili bi znači to bio sukob interesa. I takođe, kao nezavisno telo, ne pripada ni jednom ministarstvu. Regulator de facto predstavlja narod ove zemlje. Znači, to nije partija, to nije vlada. Regulatorno telo predstavlja zaista narod ove zemlje. I zato mora biti, na njega treba da bira skupština. Zatim, treći učesnik regulatornog procesa je vlada. Jer na kraju vlada vodi državu, ona daje novac, finansira aktivnosti i zbog toga je
i bitan, naravno jako bitan, učesnik procesa. I poslednja dva učesnika su javnost, imamo dve javnosti. Jedna je zainteresovana javnost, to smo vi i ja, naši gledalci ili slušalci, ili stručna javnost. To su svi koji imaju nešto da kažu ili misle da poznaju problematiku tog zagađivača o kome god da se radi ili o bilo čemu da se radi. I peti učesnik je vrlo bitan, to je zainteresovana javnost. Zainteresovana javnost nismo i mi, nas dvojica ili slušalci, ne svi. Zainteresovana javnost je onaj deo javnosti koji izvođenjem projekta ili neke aktivnosti može biti ugrožena, čija imovina ili životi mogu biti ugroženi. Dakle, zainteresovana javnost bi bila populacija u dolini Jadra, da kažem najšire rečeno. Zašto je mišljenje te javnosti bitno? Ono potiče iz prosto jednog osnovnog principa koji je definisan Ustavom i opštim ljudskim pravima. Dakle, ne možete vi razvijeti državu na račun devastacijom jednog njenog dela. Odnosno, ne mogu stanovnici, ne možemo mi kao Beograđani uživati neke beneficije zato što zbog toga se truju stanovnici Bora. Nažalost, to se dešava ili građani Loznice i tako dalje. Dakle, tih pet učesnika koje imamo su učesnici regulatornog procesa. E sad ovde je bitno to da mi nemamo regulatora. Ali ipak dozvole izdaje resorno ministarstvo. I sad imamo problem. Resorno ministarstvo je deo vlade. Dakle, ono u ime vlade ove države izdaje dozvolu zagađivaču. Ali u istoj toj vladi sede promoteri Rio Tinta, zagađivač. U istoj toj vladi ministar je, dakle, u sukobu interesa. Jer on bi trebao da se bori za zaštitu životne sredine, ali sa druge strane je ucenjen jer premijer može da ga smeni ili može da mu uzme nešto od onoga što misli da mu pripada. I to je problem. I kako je to rešeno? Rešeno je, nažalost, ozakonjeno. Mi imamo jedan hibridni sistem u kome u ministarstvo formira komisiju ili radno telo ili radnu grupu, tako je zovu, koja je delom sastavljena od administrativaca iz ministarstva, dakle to su ljudi koji ne moraju ništa da znaju o čemu se radi, i nekoliko stručnjaka, podobnih stručnjaka, jel, tako to ide, nekoliko, to su obično naučni radnici i profesori univerziteta, koji su članovi te komisije. Ali oni su zaposleni stalno na drugom mestu, oni ne rade u ministarstvu. Dakle, oni rade po ugovoru o delu. I sad imamo ta komisija, što je još gore, ne postoji nikakva pravila, nikakva metodologija po kojoj radi ta komisija. Ja sam čuo, i to u akademiji, ne mogu setim tačno od koga, u stvari čuo sam više njih, da su mi rekli da neki članovi komisije potpisuju i ta rešenja, odnosno tu procenu uticaja na životnu sredinu, a da je ne čitaju. Dakle, čim imate jednu, to su ljudi, to su fizička lica. Na njih možete ih uceniti, možete im pretiti. I oni su, ono što je još gore, u zakonu piše, imaju rok od 4 nedelje. Na neki put se to produži i tako dalje. Fleksibilni su ukoliko negde zapne. Ključna stvar u tome da se samo javnost ne sazna. I ovaj projekat bi prošao da nije slučajno neko pre 3,5 godine poslao dokument, neki insajder je napravio, to je najbolji dokument koji sam ja video, detaljno pisao ceo projekat Jadar
i proces dobijanja i nezakonitosti oko ovog prostornog plana. Dakle, tada je taj dokument je digao stručnu javnost, kada je sve, kad se javnost digla, onda su se povukli. Onda je ministarstvo stalo i više nije smelo. Onda su videli da su razotkrivili. A to, šta, neko je i samog Rio Tinta ne znam, ili neko je nikad, dobavio dokument? Neko je to saznao. Rio Tinto je velika firma, ona je verovatno stala na žulj mnogima u mnogim državama. Pitanje je ko je to i kako. Ali to sad više nije bitno. Bitno je da je javnost saznala šta se sprema, jedna su počela pitanja, komentari. I pazite, ovaj skup koji pominjem u akademiji, pitanja koje je Rio Tinto dobio tada su bila poznata mesecima unapred. To su samo... Da. Dakle, Rio Tinto je mogao da je imao vremena da se spremi da odgovori. Ali su računali da će im pomoći vlasti kad su videli da su zapeli, jer sve to javnosti su rešenje za sve probleme. Tada su stali. Tad su išli izbori, tako da je... Sada, posle ovih izbora, predsednik, ja mislim, bivši premijer toliko agituju, ja mislim, više od samog Rio Tinta. To je prosto neukusno koliko nama gospođa Brnović objašnjava proces, tehnologiju, ili nam predsednik priča na kojoj temperaturi ključa sumporna kiselina. Dakle, ja ne znam, neukosno je sve to. Ne priliči jednom predsedniku da se toliko... I onda će on da ide da priča sa građanima. Mislim, pa, to je takođe jedna... U suštini, mi smo... Sad, novi udar je spreman. Da kažem, izašle su neke studije koje su, kažu, nepotpisane. Te studije su potpisali ljudi, i to je po mom ličnom mišljenju, zaista sramota da jedan profesor univerziteta stavi potpis na nešto što nije pisao. Rio Tinto kaže, pa dobro, mi smo to da ne biste napadali ljude, koje ljude, pa baš ti izložili čoveka da ga napadamo oni, a onda nam on objašnjava nešto što ni sam zapravo ne razume, jer je to dosta kompleksna materija, mislim. A da, ima nekoliko ljudi koji su izloženi, ako je 100, onda šta, morate da napadate 100 ljudi. Ako imate 2-3 čoveka koji zastupaju stav Rio Tintog od stručnjaka, onda su oni ti koji su na udaru. Ako je to tačno. Ali evo vidimo da niko nije ni prebijan ni ništa mu se nije desilo od tih dvoje troje. Pa šta bi bilo sa 100 ljudi? Mislim, pa ne, Rio Tinto, mislim, kažem, dobro, niko ne radi džabe ništa. Ali, to su besmislene neke optužbe. Rio Tinto je kada su objavili to na sajtu, oni su se sami ogradili od rezultata. Da, disclaimer odmah. Da, u disclaimer odmah piše da su, da oni ne, pošto su neki stari podaci, pa nisu korišteni ovakvi, onakvi, i onda čovjek ne zna. Ono što mogu da kažem, ja sam pogledao deo, to su tri, da kažem, studije, imamo tri postrojenja. Imamo rudnik, imamo to procesno postrojenje, imamo jalovište. Najviše izgleda bilo priča oko jalovišta, je li ono izloženo. Ja mogu odmah da kažem da to jalovište u samom dokumentu Rio Tinta piše da je to u stvari odlagalište opasnog hemijskog otpada ili opasnog rudarskog. Opasni otpad se skladišti, odnosno deponuje na jedan potpuno drugačiji način. Ja mislim, ja sam to već negde rekao, mogli bismo da ga posmatramo kao dugo živeći nisko radioaktivni otpad. Ali to je jedno potmo kakve folije. To mora da bude, znate, morate da ga stavite u neke kutije, odnosno u burad, pa tu burad u neke betonske, pa dakle,
deponija opasnog hemijskog otpada je nešto što će koštati duplo više ili pet puta više nego samo postrojenje i rudnik. Jer Rio Tinto je toga svestan. Mm-hmm. I oni su deponiju opasnog hemijskog otpada nazvali deponijom industrijskog otpada. Mm-hmm. To mogli su da kažu da onda u dolini Jadra prave fabriku čokolade. To je potpuno, znate, kad slažete, onda potpuno je. Dakle, to je i oni misle da će to proći. Mm-hmm. Suštine, ono što ja znam, to je da, i to piše u nekoj u glavi 3, ja mislim, da je to skladiš, da ima, kaže, i opasnog otpada. Opasni otpad, to je već dovoljno, i farmaceutski otpad, znači to je opasno i to ne može da stoji otvoreno. Oni kažu to će biti suvo, pa mislim, da. Pa jeste, kad je opasan otpad, onda je opasan, onda postoji kakve folije, kakve priče. I ono što su predložili kao zaštitu, kad radite odlagalište, onda je suština, vi odlažete otpad na njega. Suština svakog odlagališta je u konstruisanju je da izolujete to što odlažete od životne sredine. Znači, stepen izolacije zavisi od opasnosti onoga što odlažete. Ono što su oni predložili, dakle, to je neka guma i taj neki sloj, ne znam, ilovača neke... To je, u principu se to radi, to su rešenja za koja se danas primenjuju u Evropi za komunalni otpad. Mm-hmm. Ali pazite, komunalni otpad je nešto sasvim drugo. Opasni otpad mora da se tretira kao što se tretira i radioaktivni otpad. Mm-hmm. A to je on, nisko radioaktivni. A to je onda jako, jako skupo. Dakle, već po tome možete videti da nešto ne štima. Ja mislim da su ove studije, da se završimo sa njima, izašle samo da bi poslužile vlasti koje, ne znam, zbog čega toliko napada neistomišljenike, zašto toliko agituje, prosto razne sumnje se tu javljaju, ali mislim, suština je u tome da im prođe, nije suština u brojevima od kojih se oni sami ograđuju. Suština je u tome da žele da im prođe model odlučivanja, da im prođu te komisije koje su u suštini, po mom mišljenju, nelegalne. E, te komisije, i to onda, nam naravno, pošto su to prepoznali... Ko ulazi u te komisije? Pa i to je jedna interesantna stvar. Te komisije postoje... Praktično sve bira ministarstvo. Što od svojih članova, što van... Ne. Definisani su predsednik mora biti iz ministarstva. Uh-huh. Dakle, predsednik odlučuje. Jel? A onda ovi, znate, postoji poprično veliki spisak naučnih radnika. Znači, to su... ugovori o delu su, znate, lepa parica za nekoga. I naučni radnici su živi ljudi i nisu imuni na novac sa strane. Mm-hmm. Kakvi god da su. I ja bih rekao da dakle, postoje neki koji su podobni i neki koji nisu podobni. Ta lista podobnih nije mala. Zbog toga se niko od svih tih ljudi nije setio da kaže... Čekajte, ljudi, ovo ne valja. O našoj budućnosti, o zdravlju naše dece odlučuje anonimna grupa ljudi koji po ugovoru o delu uzimaju neki dinar i posle njihove odluke ostaju. Mi ne znamo ko je to, ali trovanje ostaje na... Pa kako je Ziđin dobio dozvolu? Isto mu je neka komisija dala. Isto, ali ko bira te ljude? Mislim, ministar, naravno. Iz ministarstva i van ministarstva. Pa pazite, naše ministarstvo je jedna i kebana obično. Mislim, naše ministarstvo je stavljeno u listi, kad pogledate novi sastav vlade Srbije, vi možete da vidite da je to jedna... oni su na četvrtom mestu, mislim, ili petom, a zapravo su na poslednjem. Mislim, to naše ministarstvo
od, da li ste vi čuli da je ministar nekada nešto rekao u proteklih 3 godine? Ne smije da se čuje. Mislim, da, ono je potpuno nebitno. Mislim, da, ono je bojnik partije koji sluša šta mu se kaže i tako će da uradi. Da. Još jedna stvar, vrlo interesantna, kada već pomenuo sam ministarstvo. To je jedino ministarstvo koje zarađuje novac. Malo ljudi to zna. Da. Ministarstvo za ekologiju. Da. Malo ljudi to zna. Postoji princip zagađivač plaća. Znači, mi smo to ugradili, to su već davne neke evropske direktive, to postoji čitav niz godina. U vreme kad sam ja bio pomoćnik direktora uprave za zaštitu životne sredine, ja sam bio, to je bila neplaćena funkcija, predsednik nadzornog odbora, pazite, fonda. Nekada je postojao fond za zaštitu životne sredine. Znači, novac od tih zagađivača, svako ko zagađuje mora da plati taksu za zagađenje, to odlazi u fond, a novac iz tog fonda je namenjen za popravljanje stanja u životnoj sredini. Ministar Trivan je izjavio pre neku godinu da je su na osnovu toga prihodovali, pazite, oni iz budžeta dobiju novac za plate. Svi troškovi i za službeno putovanje i u inostranstvo, gde god, šta god im treba, to je iz budžeta dobijeno. Ovo je ekstra novac, nije do ministarstva, oko 10 milijardi dinara na nivou jedne godine. I znate gde ide taj novac? U ministarstvu finansija. Životna sredina ga ne vidi. I to zna ministar za zaštitu životne sredine. I mislite da se buni? Ne. Ministar za, znači, Siniša Mali mu kaže, slušaj, evo ti 1 milijarda ili 2, pa ti vidi, podeli to kako ti misliš. Ja neću mnogo da to nadgledam, ali ima da ćutiš za ovih 9 ili 8 milijarda. Malo ljudi, gde odlazi taj novac? Odlazi u ministarstvo finansija, možda je deo moje penzije odatle, ali nije tome namenjen. Zato kažem, ministarstvo za zaštitu životne sredine je specifično. Ono jedino zarađuje, i to o tome se ne govori, mislim, zarađuje, da kažem, uslovno rečeno, ali novac se nenamenski troši i niko o tome ne govori. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Hteo sam i ovo da vas pitam, kakve su naše javne rasprave? Da li tu ima zloupotrebe? Ja sam bio na ovoj javnoj raspravi o strategiji energetike Srbije do 2040. odnosno sa tendencijom do 2050. i tu je sad vlada predstavila nacrt strategije energetike. Da li javna rasprava treba da krene zapravo od teme bez nacrta, a ovako oni su doneli nacrt, sve primedbe se odbijaju i oni su obavili javnu raspravu. Eto, to je pro forme. To je jako dobro pitanje. Ono je povezano, to je jedan zatvoren ciklus. Znači, imamo, evo da uzmemo Ziđin kao jednog velikog, možda trenutno najvećeg zagađivača u Srbiji. Dozvolu im je dala neka anonimna komisija. Koja? Ne znam. Kada? Ne znam. Ali nije to bila institucija. Oni su napravili dokument koji se zove procena uticaja na životnu sredinu, o čemu bih hteo na kraju ipak nešto da kažem, da se taj termin koristi, a mnogi, uključujući silne političke analitičare i političare i sve ostale, dakle, ne znaju šta to zapravo znači. Ali da se vratim nazad. Dakle, komisija je odobrila projekat i tu ljudi greše, kaže, pa zašto mi ne napišemo to? Pazite, vi ste došli kod mene da napravite fabriku. Ja vas pitam koju fabriku hoćete i kažem, ovo su projektni zahtevi. Ne smete da zagadite to i to, ajde, kažem, ako pričamo o zagađenju, i to su vaši granični uslovi. Vi morate napraviti projekat koji će da zadovolji te uslove i sada to mora neko da oceni. To kod nas ocenjuje grupa građana. To bi trebao da radi institucija.
Dakle, imate projekat Rio Tinta od nekoliko milijardi evra, koji će biti, dobiti dozvolu preko par ugovora o delu od par hiljada, ili pošto je sad cena visoka, bit će možda i par desetina hiljada evra. To je smejurija od države i od zakona. Ali sve to propisano u zakonu. To treba da uradi neka institucija. Institucija, pa onda kada institucija kaže to je u redu ili nije, izvolite, pa se, o, znači, to je smisao, znači, ako projekat, procena uticaja na životnu sredinu je projekat, ocena tog projekta je takođe projekat, a ne zbir nekih pojedinačnih ugovora o delu. Ali kad pomenu ste to, dakle, komisija je to pustila i sada idemo na javnu raspravu. Šta su javne rasprave? Javne rasprave su definisane u zakonu, piše da se javne rasprave vode oko zakonskih dokumenata. Međutim, tehnička dokumenta, razne ekspertske studije, gde imate formule, imate korišćenje programa, imate eksperimente i tako dalje. To su tehnički dokumenti, oni nisu predviđeni za javne rasprave. Javne rasprave se vode o pitanjima koje su od javnog značaja, zakonskim predlozima raznih vrsta. Ali ne možete vi tehničke ekspertize dati na javnu raspravu. Meni i vama, na primjer. Našim komšijama. I država kaže, mi smo, izvolite da evo vam na javnu raspravu. I šta smo dobili time? Mislim, niti, jel ja treba, evo čak i da sve, da razumem sve to, da se javim na to, što sam i radio, inače. Dobijem, hvala vam što ste učestvovali. One nisu regulisane ničim, one se nameštaju. Javne rasprave su zloupotreba, to je recidiv samoupravnog socijalizma. Javne rasprave su imale smisla možda nekada, kada smo mi bili svoji na svome, u vreme one su, da kažem, nastale tamo negde još u samoupravnom socijalizmu. Pa jesu, a vi danas imate nekog stranca koji je došao da se odere koliko može, koliko mu dozvolite. Imate nekolicinu privatnika koji su mu pustili tu studiju i on kaže, evo vam sad na javnu raspravu. Kakve veze? Sad treba, pazite, i da sam stručnjak, zašto bi ja to džabe radio? Mislim, gde je smisao? Ove, imate studiju koju je neko radio godinu ili dve, ja treba za, pošto je rok obično za javnu raspravu, dve, tri nedelje, oni to puste tako, ja treba sada, čak i da hoću da proverim, ako koristim neke programe, ja nemam taj program, to je mi licenca, možda mi treba 50.000 evra samo da bi kupio licencu da proverim ili tačno što taj tip napisao ili nije. Dakle, totalno zloupotreba. Daću vam primjer. Bio je pre nekoliko godina grad Beograd je raspisao tender za strategiju poboljšanja vazduha u aglomeraciji Beograd, tako nekako. I kome je dao? Dao je Gradskom zavodu za zaštitu zdravlja. Kakve veze ima Gradski zavod za zaštitu zdravlja sa popravljanjem vazduha u Beogradu? Oni mogu da leče ljude od plućnih bolesti, ali da popravljaju vazduh, to ne mogu. Naravno, to je očigledno jedan poznati ciklus kako se novac pere i kako kruži. Gradski zavod, naravno, nema pojma. Onda on uzme podizvođača, a to je ovog puta bio Institut za fiziku. Renomirana za naše uslove institucija, koja takođe blage veze nema, mislim, kako bi niti se time bavio uopšte. Ja sam video taj dokument, Institut za fiziku je odradio posao, dali su neke dijagrame, razne neke statističke tabele i vratili to Gradskom zavodu za zaštitu zdravlja. I šta je Gradski zavod za zaštitu zdravlja uradio? Dao to meni i vama da procenjujemo statistiku ruže vetrova ili tako dalje, neke totalno
nebitne stvari i za nas nepoznate. Umesto da je to dao nekoj instituciji. Pa kaže, slušajte, ovo je napisao Institut za fiziku, vi procenite da li je to dobro i nije. Imam prijatelja koji su se naseli na to, pošto su se bavili time, pa su poslali primetbe i dobili su odgovor, hvala vam što su učestvovali i ništa više. Dakle, javne rasprave su zloupotreba. I sada imamo pitanje samo kakav ćemo model, jer toliko je naše ekozakonodavstvo, ja kažem, postoje dve rak rane našeg ekozakonodavstva. To su komisije, znači neki privatnici, neki anonimusi, nema institucija, i javne rasprave. I to je ugrađeno u svim zakonima koji se tiču zaštite životne sredine. U svim, da ih ne pominjem sad. I to je tako. Dakle, Rio Tinto se nada da će nekako dospeti, popravit će on taj, njemu je bitno da dogora do komisije. Onda će nam, evo vidim da ministarka već kaže, uzet ćemo najveće eksperte u svetu. Tek to, mislim, svakom Rio Tinto će da ga plati javne, nema institucije. Da, ako bude birao Rio Tinto i kaže ministarka izabere i ove. Ne verujem, pa se, pitanje je postupak, nije u pitanju neka su i na... Je li to konkurs? Šta je to? Pa mislim, kako će da ih izabere? Čim nemate sistem, onda je posebno, podvlačim, ne postoji metodologija rada te komisije. Da. Jer o tome ću sad nešto kada. Znači, suština je ta, da završim svoj, ponudit ćem neke strane eksperte. Mislim, kad prođe kod strane eksperte, onda ćemo ići na javnu raspravu. Dakle, idemo iz jedne gluposti u drugu. Mislim, i onda ćemo vi i ja da neko će to da nam prevede šta su neki stranci napisali i šta ćemo mi, šta mi možemo da kažemo. Mislim, kakve javne rasprave nisu predviđene za tehnička dokumenta. Reći vam jednu stvar, predviđene su za zakonska dokumenta, a pronašao sam, pripremajući se baš za taj rad u akademiji, da je CRTA objavila jednu knjižicu u kojoj piše da je u stvari, iako su javne rasprave predviđene za zakonska i podzakonska akta, da u stvari najveći broj zakona se donosi po hitnom postupku da bi se izbjegla javne rasprave. Da. Tako da se u stvari javne rasprave koriste najviše izgleda koriste se ona i u drugim oblastima, ali najvidljivije su u oblasti zaštite životne sredine. To je totalni, to mora da se promeni. Ne, pa to treba svaki zakon po hitnom postupku poništiti. Mislim, zašto bi bio po hitnom postupku? Pa evo, ja ću vam reći zakon o nuklearnoj sigurnosti, protiv koga sam pisao, objavio članak u NIN-u na 4 strane. Pisao sam pisma i svima kojima je trebalo. Donet je, znate zašto? Zato što je gospođa Maja Gojković bila predsednik upravnog odbora Agencije za nuklearnu sigurnost, a po zakonu nije imala pravo to da bude. Jer zakon o agencijama kaže da direktor agencije i predsednik upravnog odbora takođe moraju biti iz oblasti kojom se agencija bavi. Ne mogu ja kao elektroinženjer da budem direktor agencije za lekove. I obrnuto. I zakon je propisao tada, to je, radi se o 2017. Tada su rekli, inače, direktor koji je takođe bivši građevinski preduzimač, pa je do njega dovela Zorana Mihajlović, kako je postao, dobio neku diplomu u 50. godini i tako nešto, i na nekom privatnom univerzitetu, on izmenio osnivački akt, koji je suprotan zakonu. I sve to prođe. Eto, pazite, nuklearna sigurnost. Nebitno za Zoranu Mihajlović. Zašto? Zato što imamo zakon o zabrani nuklearki i onda to nije ni važno. I dovede nekog svog čoveka, prijatelja ili šta već i tako dalje. Dođe Maja Gojković, koja je advokat. Ovaj čovjek
ne znam šta je, znam da je bio građevinski preduzimač, ali sad ekonomista ili pravnik, svejedno, to su ovi privatni. I oni nisu zadovoljavali zakon o agencijama, 5 godina, 4 ili 5 godina. Sve to, pazite, ali pominjem Maju Gojković zato što je ona bila predsednik Narodne skupštine. Onog tela koje donosi zakone, ona zna, ajde još da je i inženjer tehnologije, ona kao advokat zna da je to protiv zakona. Sedela je 4 ili 5 godina na tom mestu i onda, kada su najavili novi zakon o agencijama, koji je rekao, sada će, pooštrićemo uslove i proveravat ćemo da li se poštuje zakon o agencijama. Oni izmene zakon o nuklearnoj sigurnosti da bi izmislili neki nešto gde bi ovaj gospodin i ova gospođa mogli opet da budu direktor i predsednik odbora, upravnog odbora. Ali postoji agencija, pa kaže ništa, ukinut ćemo agenciju. I oni promene zakon. Mislim, ovo je divlji zapad. Ovo je, ja sam iz nuklearne oblasti. I dobro znamo čemu se radi. I to postane direktorat. A u direktoratu, znate kako je, to je političko telo, neko, tu ne morate da sledite ovaj zakon o agencijama i nikom ništa. To je ovo jedan primer. Tako da, inače, bez javne rasprave, to je zakon koji je donet zbog našeg pridruživanja Evropskoj uniji i tako dalje i tako dalje. Mislim, pridruživanje treba... Ali čekajte, ako vi treba 4 meseca da imate prvo zasedanje, utorak, sreda, četvrtak, bukvalno da ispunite kvotu 90 dana, ne, vi obavite u julu 6 dana, sve po hitnom postupku, 60 zakona i odluka, umesto da ste 4 meseca raspravljali o svemu tome, vi to zbrzate za 6 dana. A koji je razlog, koji je opravdanje? Nema opravdanja. Pa razlog je jasan, mislim, kad hoćete nešto da zbrzate. Razlog je, ne samo to, nego su bili i izbori, pa da se ne bi čula reč opozicije kroz Skupštinu, ima tu više razloga, naravno, ali i da se to zbrza i da... Da, potpuno se... Kažete, ako... Ima sad tu još nešto, ako Rio Tinto zauzima jednu stranu Drine, da kažemo, to zagađenje potencijalno tiče se i Bosne i Hercegovine, zato što Drina, jel tako, deli to. I to se sad postavlja pitanje da li BiH kao mešač može da spreči projekat, da kaže, ne možete vi to da radite, mi smo s druge strane Drine, po nekoj, recimo, konvenciji o prekograničnom zagađenju. Ali onda vidimo, sad, pitanje je kako to može da predupredi Rio Tinto. Tako što će da zauzme i drugu stranu Drine. Pa vidimo da se to dešava. Znači, Republika Srpska je već to dala neke... Da, njihova skupština je usvojila, odobrila, mislim, projekat, nešto tako. Litijuma, da. S one strane Drine, sad, to je sad pitanje da li će BiH prihvatiti, možda hoće, možda neće, ali recimo da BiH prihvati, pa mi bismo valjda imali pravo da se bunimo protiv takvog nekog projekta koji dolazi sa njihove, jer bi nas ugrozilo. Ali ispada, oni zatvaraju jednu i drugu stranu i sad, da je razuma, kažem, to vi se suprotstavili mi. Znate šta, niko, mislim, to je, dakle, to je razgovor gluvih, to je, kažem, ova vlada je zaista ponizila ovu državu kao nijedna do sada, jer ja, koliko znam, nijedna vlada do sada nije ispljuvala svoju najvažniju naučnu instituciju, to je Srpska akademija nauke i umetnosti, koju se pridružuje i ova inženjerska akademija, i praktično svi relevantni naučni radnici koji su relevantni, kažem, koji su iz te neke tehnične struke, sem onih koji direktno rade, koje plaća Rio Tinto, ili ima i takvih, naravno. Dakle, niko nije protiv razvoja Srbije, ali znate šta, malo se, Rio Tinto je sada u žiži javnosti, dobro da je tako, ali sa druge strane silni manji projekti prolaze, ne znam koliko je potpisano, odnosno odobrano istražnih radova za koliko kompanija, praktično Srbija postaje rudarska kolonija. Dakle, to je, znači,
rudarske kolonije su najsiromašnije zemlje na svetu. Rudarske kolonije su zemlje u kojoj, mislim, u Evropi bi mi bili prva i verovatno jedina rudarska kolonija. Postoje u Africi rudarske kolonije. Znate, kada neko kaže, ma mi smo rudarili od uvek, pa jesmo, ali smo bili, to je bilo, to je naš, mi smo za nas to radili. Ima raznih mišljenja, pominju se neke silne, ne preti se, dakle, stalno se izmišlja i laže se puno. Dakle, te nam Rio Tinto će, morat ćemo da im platimo, pa daj da im damo, pa ne možemo im dati život koliko god da je. Mislim, hajde da izađemo na crtu pa da vidimo koliko su stvarno utrošili u to. U ostalom, oni su istraživali, naše su, oni nisu tražili litiju. Oni su tražili bor. I ne mogu da kažem, litijum je naša, neka naša profesorka, zaboravio sam ime, pisala štampa o tome. Dakle, znalo se za to. Ali nisu znali za te količine. Dakle, litijum i bor idu zajedno. Rudarenje je apsolutno najotrovnija ljudska aktivnost po životnu sredinu. I ono to je, ne da devastira životnu sredinu, ono devastira društvo u celini. Jer vi nemate, ako ne znate ništa drugo, vi rasprodajete imovinu. Znate, kada rasprodajete svoja rudna blaga, to vam isto kao da imate novca i onda prodate stan koji imate. Živeći ćete lepo neko vreme od toga. Ali kad potrošite taj novac, šta ćete onda? Jel možemo da uporedimo te situacije kad postoji permanentni rizik, odnosno stalno, recimo, u toku tog procesa postoji neko trovanje ili nešto, malo po malo, i akcident. Znači, akcident, desi se nešto odjednom i nastupi neka velika opasna situacija. To je pitanje veoma interesantno. Pazite, ja zapravo to nisam ni znao. Da nisam prošle godine, krajem prošle godine, dobio poziv, u stvari, iz Narodne skupštine, Odbor za životnu sredinu, mi se obratio, nisam ni znao, ja sam pisao u NIN-u neke članke, ali sam takođe učestvovao u javnoj raspravi promene zakona o proceni uticaja na životnu sredinu. I neko je to čitao, ja sam mislio, i rekli su mi da to čak i izašlo na sajtu ministarstva, da sve su primedbe odbijene. I sad to ima interesantna stvar. Krajem prošle godine, znači mi pričamo o proceni uticaja na životnu sredinu. Ali to je sad vrlo važno. Postoji zakon, zove se zakon o proceni uticaja na životnu sredinu, i taj zakon je donet 2009. godine. Pre, recimo, ja bih rekao sada već možda skoro 3 godine ili malo manje, država, odnosno resorno ministarstvo, predloži izmene i dopune tog zakona. Ja sam učestvovao na javnoj raspravi, to su dva zakona. Malo ljudi zna, a o tome sam zapravo mislio da najviše govorim, da mi imamo dva zakona o proceni uticaja na životnu sredinu. Imamo zakon o proceni uticaja na životnu sredinu i zakon o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu. Taj zakon o strateškoj proceni uticaja je jedan nesrećni prevod neke evropske direktive koja nema veze sa nama, ali je interesantno, taj zakon, umjesto da bude ukinut, ja sam pitao na javnoj raspravi, kažete mi samo koja je razlika između obične procene uticaja i strateške procene uticaja. Pazite, administrator nije umeo da mi odgovori. Onaj koji daje odgovore na sva pitanja. Zamolio me da to pismeno pošalje ministarstvo. Pitao sam ga koja se procena prvo radi. Ni to nije znao da mi kaže. Mislim, brdo gluposti u tom zakonu, da ne pominjem, da ne gubimo vreme. Uglavnom, taj zakonski predlog ne prođe. Da bi onda, krajem, to je bilo negde
početak 22. ili tako nešto, da bi 23. krajem 23. Ministarstvo izašlo ponovo, ja ne bi ni znao za to, sa novim predlogom izmena i dopuna. Znači, dopune od, na dopune. Drugi pokušaj. I onda su me pozvali da dođem i da kažem to što sam već napisao ministarstvu. Ja napravim mali napor i napravio sam jedan tekst, ja mislim koji sam i vama poslao, to je mišljenje o tri zakona, koji je predsednik odbora podelio svim poslaničkim grupama. I, znate šta, taj zakon nije prošao ponovo. Ali interesantno, u tom novom predlogu, znači u drugom pokušaju, u drugoj iteraciji, mislim, sada se procena uticaja preimenuje u studiju procene uticaja. E sad, kakve razlike između procene uticaja i studije? Pazite, procena uticaja je stvar koja, da kažem, da uprostim, konkretna. Znači, vi imate, to je projekat. Ja želim da mi kažete koliko će to da utičete, da utiče, vi kažete toliko i toliko. To je, dakle, imam projektni zadatak. Znači, kad zidate most, ja kažem, to je to, te i te dužine, mora da traje 100 godina i tako dalje, i vi napravite projekat koji će konstruišete most takav i takav. Studija, zaključak studije, ona polaze nekih zadatih parametara, ali ne mora, studija je studija, studija je razmišljena. Mislim, studija ne mora imati konkretan odlučujući zašto je to bitno. Zato što to je sramota za ovo ministarstvo. Sada se pokušaje da se relativizuje, znači nemamo više, to je važeći predlog, još uvek, koji je doduše opet povučen. Ja sam i to napisao. Znači, sada je ideja da se, pošto je to, Rio Tinto nam je dao studiju procene uticaja, oni zato nisu slučajno zovu to studijama. Znači, studija procene uticaja, ona i kaže, pa dobro, ok, ajde, hajde da prihvatimo kao najbolje moguće u ovom trenutku neko privremeno rešenje, pa ćemo posle da ga poboljšamo. Znači, već se ide na neku relativizaciju, da progutamo žabu, pristanemo na nešto na što ne moramo i nećemo. To je, znači, zakon o proceni uticaja na životnu sredinu je postao studija procene uticaja. A u samom zakonu, krovnom zakonu, piše da se procena radi na osnovu jedne ili više studije. Znači, procena je jedna, studija može biti 1000 o nekom problemu. Ali ja uzimam na osnovu svih tih raspoloživih podataka i pravim određenu procenu. Ne, više ni to ne važi. Dakle, naše ekozemno zakonodavstvo je u crnoj Evropi. Mislim, to je neverovatno, to je na dno dna. Evo, mislim, jeste nasleđeno, ali umesto da ga popravljaju, oni usavršavaju sve te nelogičnosti do besmisla. Zajedno sa ta dva zakona, ovo je o strateškoj proceni uticaja, po meni besmislica, dobio sam igrom slučaja i treći potpuno novi zakon. I zašto ga pominjem? Zato što mislim da je Rio Tinto učestvovao u promovisanju toga. Rio Tinto je ozbiljna firma, radi svuda u svetu i zna da kada se prave, kad traže dozvole, da je jedno od osnovnih pitanja, a šta u slučaju akcidenta? Naš zakon, postojeći, taj iz 2009. pa i ovi posle popravljen, oni se ne bave akcidentima. Oni se bave samo radom postrojenja u normalnim uslovima. U slučaju neke vanredne, mi nemamo. Ne znam kako je dobio Zijin uopšte dozvolu za rad kada nismo imali zakon o akcidenti, a to su takozvana savesna postrojenja koja su opasna, čiji rad može biti opasan. Zašto su opasni? Nisu opasni u normalnom režimu rada, opasni su u slučaju akcidenta, ali mi nemamo zakon. I šta onda imate? Imate slučaj da zagađivač, odnosno operator taj koji piše procenu uticaja na životnu sredinu,
njemu je, pošto ne postoji metodologija, ta komisija nema pravila nikakva po kojima radi, onda zagađivač sam izmišlja pitanje na koje će da odgovori i daje to komisiji. Mm-hmm. I komisija čita samo ono što je dobila. Nema uputstva šta bi trebalo još, to nju ne interesuje. Pogledajte na šta liči Borska reka, pogledajte ono jezero dole, ono je katastrofa. Mislim, to nije snimak od juče, to je snimak od, to se zna već nekoliko godina. Resorni ministar ćuti, zato što je ikebana. On i nije ni potpisao, ugovor sa Ziđinom je potpisao premijer. Šta piše u tom ugovoru? To je veliko pitanje. Po Ustavu, što je vrlo bitno, po Ustavu član 74 kaže da svaki građanin ima pravo da zna stanje životne sredine. Tražili su ugovor sa Ziđinom i od poverenika za informacije od javnog značaja i dobili su ugovor koji je potpuno bio zacrnjen, 90% toga je zacrnjen. Neko je to proglasio tajno. Ko se sa tim složio? Ja kažem, dobro, ovo za mito i korupciju, to zacrnite. Ovo za... na to valjda nemam prava. Ovo o vašim nekim tehnološkim rešenjima i to zacrnite, to meni interesuje. Ali ono što se tiče stanja životne sredine, to ne smete da zacrnite. To po Ustavu ne smete, a neko je to zacrnio. Onda se pitam, da li je moguće da možda vlada, koja ima takođe, to je, ona vodi državu, da li ona može da svoje nezakonito delovanje proglasi u stvari državnom tajnom ili nekom tajnom. I sada vi, hajde, kako ćete da saznate, jedini način da se to reši je da se napravi skupštinski anketni odbor. Dakle, poslanici imaju pod zakletvom su, pa gospodin Vučić je bio predsednik tog anketnog odbora kada je bio u pitanju... Koji nikad nije završio. To je sad... Prekino ga je, da. Ali, da kažem, i onda otvorite, pa po zakonu pogledajte koje su... Ja sam garantujem, siguran sam da je u tom ugovoru piše, molim vas, skinite nam s vrata ove ekologije i zamrznite inspekciju. Mislim, pa mi znamo kako izgleda Borska reka. Da li naša inspekcija otišla tamo? Nije. Zašto nije? Ko brani? Pa to im je dužno, zato dobiju platu. Ne smije, izgubit će posao. Dakle, ima puno laži, puno nestručnosti, puno, da kažem, ne znam, i eto, svako ko se tu pobuni, nešto kaže, on je strani plaćen, mislim, to je. Ali ja bih teo na, kaj da, to je da kažem, ta procena uticaja dosta, to je, ne gleda se to nije o kakvom uticaju. Ovo se zatiče ove komisije ministra zdravlja. Procena uticaja na životnu sredinu je dokument, tehnički dokument, koji izračunava, da kažem, ili procenjuje na osnovu verifikovanih metoda, koliki će biti izvan fabričke ograde, da kažem, nivo nekih koncentracija zagađujućih materija. Ništa više od toga. Zagađujućih materija koje ulaze u vodu, u zemljište ili odlaze u vazduh. Dakle, u životnu sredinu. Zna se koja su to zagađujuće materije i nivo tih koncentracija se poredi sa referentnim vrednostima koje postoje u našim podzakonskim aktima. Dakle, ako vi proizvodite koncentraciju koja je veća od neke koja je propisana, nije vam dobar postupak i nećete dobiti dozvolu za rad. Dakle, nije o kakvom uticaju se, jednostavno se, to je tehnički dokument koji treba, kako ćete da ga procenite? Morate imati iste alatke koje imaju oni koji je procenjivao. Ima li ta komisija vremena to da radi? Naravno ne. Hoće li to? Naravno da neće. Ti su ljudi zaposleni, to im je sa strane lukrativni poslici koji je to, i govorčić u delu,
koji prave pustoš od nas, od naše države. I ovaj i da li on, mislim, ako je Rio Tinto napravio recimo procenu da će da neće pomenuti Bosnu, ja vam kažem prvo će Hrvatska da nas tuži. Jer će ta otvorena deponija opasnog otpada, neće do nje doći, to sam siguran, ali da kažem, pa prvi će nas oni tužiti. Hoće ih Nemci pritisnuti i tako dalje, Hrvati slušaju, naravno. Kako će to doprati do Hrvatske, šta? To će doprati do Austrije. A mislim, ne znate, mislim, uticaj... Mislim, kroz vazduh i to. Pa naravno. Otvorena deponija. Otvorena deponija. Da, o mogućnosti, recimo, bujica da odnese, pošto plavno područje, mogu korenita i... Da, da, ovde, pa, pošto je to Beograd, će, ovaj, mislim, ja se ne bavim tim vodama, ali... To su ti akcidenti koji mogu da se dese, ali kaže, niste rekli isto, ako nije isto ako se desi akcident u pustinji Arizona, tamo u rudniku i u Srbiji kad se desi u... To je, da, tako je. To je, ovaj, mislim, zakon... Isti akcident da se desi. Ali hoću da kažem, to je inicijator, ja verujem da je inicijator tog zakona, koji je potpuno neusklađen je... Znači, imamo zakon o proceni uticaja na životnu sredinu, koji se bavi normalnim pogonom. Njegov pandam, pošto fali je akcidenti, to o tome nisam razmišljao, ali kad sam dobio ovaj zakon, on sam potražio šta kaže ovaj zakon, vidim da toga nema. Zakon o akcidentima je potpuno neusklađen sa postojećim zakonom koji se bavi ovaj normalnim pogonom. I on je, ključna primjedba je, znate, ko je odgovoran za akcident? Onaj koji je operator, onaj koji vodi postrojenje. U ovom zakonu, u predlogu zakona, nigde ne piše da je on odgovoran. Ne. Piše ko sve može da bude operator. I u hiljadu varijanti, te ovaj, te onaj, kako može da prenese. A ko je odgovoran, ne piše. Ali zato pristupa se organizaciji tako da se odgovornost raspodeljuje na sve nivoje vlasti, od lokalne samouprave, opštine, sreza, pa sve do republike. Pazite, ja sam, radio sam u Krškom, na jednom remontu, pa mislim, ljudi bi se u okolini Krška slatko nasmeli kad bi im neko rekao, a sad vi, gradonačelniku tog gradića, napravite plan u slučaju akcidenta, to mora da uradi nuklearna elektrana. Da. Znači, vama... Ili referendum. Napravite referendum, šta će da se... U zakonu o akcidentima mora da piše da je operator postrojenja odgovoran i da je dužan da podnese plan za sve varijante za slučaj akcidenta. Znači, on pravi plan. On, a ne opština i lokalna samouprava. Mislim, takva pravnička je možda to doba, taj su zakon pisale neznalice. Ja to znam, pošto, mislim, sam se bavio upravo akcidentima u nuklearnoj oblasti. Dakle, ja bih rekao, naše ekozakonodavstvo je u stvari uzrok, mi nije odlično živimo, divna nam je životna sredina, kakvi su nam zakone koji se tiču zaštite životne sredine. Da vas pitam ovo, ovo je možda ključno pitanje, a to je da li je projekat Jadar, da li je to projekat koji ugrožava nacionalnu bezbednost Srbije? Pa, u stvari da. Ukoliko, ako, ima jedno mišljenje koje kaže, vidite, ono što nije Hitler uspeo, što nisu ovi pre njega u Prvom svetskom ratu, pa u drugom, uspeće Rio Tinto. Jer vi kad zagadite Srbiju, naša deca, mi nećemo, tu neće niko hteti da živi. Ni neće moći. Neće ni i da hoće, ali dobro, ljudi idu, oni iz Afrike dolaze u Evropu zato što se bolje živi. Ovi odavde će otići negde drugde, što je zagađeno. Isprazniti ćete Srbiju. Ako to nije problem nacionalne sigurnosti, ne znam šta je. Jer danas se više ne može ni o jednom aspektu ljudskog delovanja govoriti
a da se ne uzme u obzir zaštite životne i očuvanje životne sredine. To je apsolutno krucijalno pitanje. Mislim, to je ne samo kod nas. Mislim, ljudi su se namnožili, koriste resurse sve više i više i problem je takav da moramo čuvati pre svega svoje resurse, a pre svega voditi računa o tome, o zaštiti životne sredine. Jasno je, ja sam dolazići ovde, ne znam koliko dugo razgovaram, pre sat vremena, dobio, juče izašao, da je Franciska Brantner, državna sekretarka u Savezu ministarstva za ekonomske poslove Nemačke i klimatsku akciju, izjavila da nije pitanje da li će se litijum u Srbiji kopati, nego da li će to uraditi Rio Tinto i evropski partneri ili će to raditi Kina. I ona kaže da prvobitni planovi Rio Tinta nisu ispunjavali evropske standarde. Mm-hmm. To su oni za koje Rio Tinto 2021. tvrdi da su najsavremeniji, za koje predsjednik, isti ovaj predsjednik Vučić tvrdio da garantuje da je dobio garancije i tako dalje. Sada onda čuvamo neku novu glupost kako će Evropska unija da garantuje nešto. Pazite, kako može Evropska unija da garantuje da će neka kompanija koja pripada zemljama koje nisu članice Evropske unije da će uraditi neki projekat u jednoj zemlji koja takođe nije članica Evropske unije, to je Srbija. I naravno da se kriju ovde, ali ko prati štampu Nemačku može da vidi da Nemci sami kažu, to je na Srbiji, to se nas ne tiče, zašto životne se ne sad na Srbiji, nemamo mi sa tim ništa. Niti možemo da garantujemo. Dakle, izgleda da, naravno. Ni u tom memorandumu se ništa ne garantuje. Jeste. Mislim, jasno je da je u pitanju neko nekom preti. Ja mislim da je Rio Tinto je kompanija koja je velika, koja je bliska engleskoj vladi. Oni koji su bliski engleskoj vladi, to su razne službe engleske. Engleske službe su povezane sa američkim službama. Tako da, ne znam, svašta je moguće. Moguće da su ti pritisci jaki i veliki. Ali ono što je bitno, oni mogu biti upereni protiv jednog čoveka, ili dvojice, ili trojice. Ali oni njemu mogu da naude. Kogod to bio. Imam podatke gde ste novac, šta, rodbina i tako dalje. Ali ono što ne mogu i znaju to, oni ekološkom pokretu ne mogu ništa. I zato je u svemu ovome, to bi možda bila najvažnija poruka, učešće javnosti izuzetno važno. Izuzetno važno. Dotakli smo te javne rasprave, tu javnost, to je potpuno zloupotreba demokratije i to nije učešće javnosti. Ali javnost mora znati ko i kako i kada, na koji način donosi odluke. To do sada nije bio slučaj. I to je ono, to je suština toga. Ovaj medicinski tim koji pravi ministar Zlatibor Lončar, čime će on da se bavi? Davaće vitamine ljudima iz Jadra da spreči da budu zatrovani nečim? Mislim, ko je smisao da oni se bave time kad oni mogu jedino da leče posle kad se desi neko trovanje ili zagađenje ili već nešto? Ja to vidim. A ne? To je kao jednu vrstu panike. To je prosto to je na svaku i naravno teškog neznanja i nerazumevanja. U mene je najbesmisleniji potez ikad. Da, ali to je dokaz neznanja, jednog primitivnog dodvoravanja javnosti, koje zapravo ne znači ništa i koje, kad na drugu loptu, kad čovjek razmisli, vidi da to, da njemu, znate, oni leče posledice, to je u redu. Mislim, istina je, Rio Tinto se nikada nije bavio litijumom. Mm-hmm. Ako je ideja ministra Lončara da pravi epidemiološku studiju i nas uzme ko zamorče, to možda ima nekog smisla. Mm-hmm.
ali to je eksperiment, to nema veze sa time, mislim, to bi bilo isto kao kad bi rekao da će napraviti tim koji će ispitati da li je pušenje recimo štetno ili čemu. Ja mislim da ni njemu u stvari, ali verovatno je neko to rekao, hajde da idemo, bitno da ide, da se javno stalno pumpa. Da, na strane, da. To je slično kao da, i sa ovom izjavom kako ćemo angažovati najbolje svetske eksperte. Znači, u komisiji. I ključna reč je komisija. Da. To je skup nekih fizičkih privatnih lica koje može Rio Tinto da uceni, mogu neke službe, ali mislim, to nisu institucije. Mi godinama, znači, zagađujemo životnu sredinu tako što o tome odlučuju pojedinci, pa, a ne institucije. Kad je pitanje komisije, pa ovo ste vi napisali u svom radu, deo komisije čine zaposleni u ministarstvu, a drugi ekspertski deo čini grupa građana koju određuje ministar. Da. I sad ne radi se o bilo kakvoj grupi građana, to su naši najeminentniji, najbolji stručnjaci u svojim oblastima po mišljenju ministra ili predsjednika vlade, ili nečijeg šefa kabineta, ili nekog partijskog lidera, ili teško je reći, ima raznih mišljenja. Ali sad, ako se kaže desi da oni spoljni članovi, ne oni iz ministarstva, oni koji su zaposleni na institutima i fakultetima, i pošto komisija odlučuje većinom glasova, ako se desi da kažu neki jeste, drugi kažu nije, tu je predsednik komisije koji mora biti iz ministarstva, yes, da u ime politike razreši sve naučne i stručne nedoumice. Dakle, onako kako vlada kaže, tako je kaže i ministarstvo zaduženo za ekologiju, tako će reći i komisija. Da vas podsjetim, već sam to rekao. Dakle, zašto se taj model toliko dugo održao? Zato što je taj spisak podobnih stručnjaka nije mali. Puno je projekata. Znate, puno je ugovora o delu. Meni je jedan od ljudi koji se pominju u javnosti sada podom Rio Tinta, koji je sa strane Rio Tinta, rekao, pa to su sitni ugovori, to su male pare. Da, ali ti činiš uslugu ministru, blizu si ministru, dakle, ruka ruku mije, pa on čućeš prvi za neki grant ili nešto iz Evropske unije, za neki konkurs ili tako dalje. Dakle, na hiljadu strana imamo sitne zloupotrebe, onda se pitamo zašto je situacija ovakva. Zato što nema kazni. Niko nikog ne kažnjava. Ja sam na završetku mog izlaganja pomenuo u akademiji i dobio sam primetbu od jednog člana predsjedništva, ali to su naši najeminentniji stručnici. Ja sam ga pitao, jeste li vi među njima? Ili imate stručnjake koji nikada nisu mogli da recimo koji da dobiju procen uticaja, odnosno da ocen, da budu članovi komisije. Recimo, koleginica Dragana Đorđević, da, koja se eksponirala, pa ko je u nju da uzme, mislim, ta će biti protiv. Znači, uzimate, vi napravite spisak podobnih i onih koji neće da talasaju puno i to je to. Ali nebitno je to da sam ja član komisije. Pazite, dobijam nešto, niti imam metodologiju. Ne može zagađivač da sam određuje scenarije po kojima, o kojim akcidenata, to su ključne stvari. Pazite, imate permanentni akcident, to je Borska reka. Da li neko reaguje na to? Niko. Da. Bi skoro izašao video, kaže, ispušta se noću, narod se buni i nikom ništa. Da li to ministarstvo zna? Naravno da zna. Ali šta će da radi? Zato što je neko potpisao ugovor da mora da to pusti, da to tako teče. Ma ima tu puno stvari, mislim, kineska firma upada ljudima u posede zato što to im je odobrila država Srbija, vlada Srbije, svašta. Da, i samo oni moraju da brane sve. Da, ključna, možda isto važna stvar, jer se često pominje, pa to su bivši, pa dobro, oni su doneli, pa ne znam. Da, da. Čekajte, duže su ovi sadašnji na vlasti od onih bivših, 12 i 12 i 24, a oni bivši su se menjali.
među ovi dva, ovi su sada 12 godina na vlasti. A, najmanje 1000 puta su mogli da promene taj zakon o rudarenju koji je prepisan zakon Konga. O tome je već javnost ovaj. Najmanje 1000 puta. Da onaj ko nađe, on ima pravo, ne znam i tako dalje. Tako vam pravo da vi njemu dajete to pravo. I tako pravo. Kaže, to su radili bivši. Pa što niste to promenili? Mogli ste juče, mogli ste pre 1000, pre 12 godina, pre, ajde, 11 godina dok ste zaseli. Niste to promenili. Da, ispada kao da ih nešto tu mislim, obavezuje. Mislim, ne, sad je to kao razvojna šansa. Kada je rudarstvo, rudarenje bilo razvojna šansa? Nikada. To je najgore moguće, to je dokaz da ste, da više nemate šta da prodate. To je dokaz da više nemate... mislim, naše tehnologije su ovaj, fabrike kablova, to je... To je sirovina, kakva razvojna šansa, sirovina jest. Za 3%. Vidimo kako su razvijeni Kongo sa dijamantima i jest. Mongolija i Bolivija sa tim litijom. Evo predlog koji nije moj, koji je jedna partija, jedan pokret i već i dao. Kako znate šta, guvernerka kaže, braće, imamo 24 milijarde deviznih rezervi. Mislim, isplatimo ovih 200-300 miliona, možda realno, koliko je ovaj, i uzmimo mi taj rudnik, isplatimo mi Rio Tinto, isplatimo Zijin. Mislim, imate podatak da se koncentrat, znači ovde se meri valjda, ne znam, valjda bakara za zlato ne mogu, ili obrnuto, nisam hemičar, mi to uđe izađe, meni to nebitno, ali jednu stvar mere, a drugu procenjuju tamo. Onda sam čuo da tu postoji takođe teška korupcija. Ko to proverava? Prvo, kad smo već kod komisija, da li postoji mehanizam? Nigde u zakonu ne piše da li neko proverava rad komisije. Da. Prvo, niko ne proverava. Nije predviđeno. Da li neko proverava kad mere koncentrat braći Kinezima? Da li neko proverava te ljude, te profesore ili te stručnjake koji, recimo, umesto... 20% napišu 2%. I na tih 2% onda Kinezi plaćaju. Ovaj. Ali to sam čuo sa rudarskog fakulteta. Dobije, to su naši ljudi. Da, da. Da li neko proverava te ljude? Mislim, ima tu... Samo znači, smanjuju i tu malu rudnu rentu. Naravno. Zašto da ne? Mislim, kad se dobro plaća. Odnosno, kad niko ne... Kada niko ne kažnjava. A kažu kako mi imamo među najboljim rudnim rentama u svetu 3%, 5%. Ma dajte, to je, mislim, priča za malu decu, to ne vredi ni komentar. Ja sam čuo, sad su 50% u Africi ove, što su se oslobodile kolonije. Jeste, oko 50, mislim, isplatite tih 200-300 miliona, ako je toliko, i uzmite 100% kad budete vi spremni. Da. Jer mnoga zakonska rešenja, mnogo toga što piše, posebno u ovom zakonu o strateškoj proceni, mislim, mnogo toga, prvo da kažemo ovo, naši zakoni ekološki, znate čime se bave? Znači, suština zakona je formiranje komisije. Znači, od 100% članova, recimo, 40-50% i one prelazne odbrane i odredbe, definicije, sve ostalo se tiče samo kako formirati komisiju. Dakle, to je sramota za jednu državu. I to stoji tako dugo. Ne znam koliko dugo, ali pretpostavljam. Zašto? Zato što su se naši stručnjaci, hemičari, tehnolozi, jer to nije posao za... Malo to ima fizičara, eto, snašli i uhlebili i niko se ne buni. Postoje stalni članovi komisije. Ne znam da oni stalno dobijaju, to su stalni. Recimo, jedan od rukovodilaca studije Rio Tinta je stalni član komisije. Pazite sada, hoće li on sam sebe da ocenjuje, kad sam sebe da podnese tu studiju? Mislim, on će kaži, ne, to će moj kolega da uradi. Mislim, na šta to liči? Mislim, naši fakulteti, malo se o tome govori,
neki naši fakulteti, delovi nekih naših fakulteta, posluju kao veoma uspešno privredno preduzeće. Mislim, malo to, znate, kao nauka, kakva nauka? Mislim, mi razvijamo svetsku nauku, šta ima naša država od toga? Mislim, o tome, to je jedno posebno pitanje, kada mi nismo u stanju da napravimo nacionalni projekat. Ne znamo šta je to. Mi razvijamo svetsku nauku, američku, i to što imate više kontakata sa Amerikancima i Japancima, to znači da ste bolji, da ste dobri. I onaj ko ima više, onaj ko više radi za strance, taj ima više šanse da dobije ovaj projekat u Ministarstvu nauke. I evo za kraj, znači šta je izlaz iz ove situacije, da li to sad ovaj referendum što oni hoće da nam nametnu, ili je ipak... Mislim, to ne može biti referendum, to je... Ili ovo što se dešava na ulicama. To je sigurno, pa mislim, narod, jedini ko može zaista da zaustavi taj nelegalni proces izdavanja dozvola, dakle, to je narod na ulicama, ne mislim na nasilje, naravno, a vlast, bilo koja da je, ja nisam član jedne partije, niti sam bio, ali očigledno je vrlo osetljiva na... Ja sam se bavio time kako reaguje javnost na, posebno na nuklearne teme, to je vrlo osetljiva tema i svuda su, znači, veoma je vlast osetljiva na to. Rešenje je formiranje regulatornog tela u oblasti zaštite životne sredine. To je konačno rešenje. To znači onda promenu zakona u kome će inspekcija pripasti regulatoru i on će onda doći i zakucati vam na vrate i reći, izvinite, zatvaram vaše postrojenje zato što ste prekoračili granice zagađenja. I to regulatorno telo će odgovarati skupštini, a ne vladi. Da, ono predstavlja narod. To je regulatorno telo. Posebno, jer životna sredina je svuda. I nema da su ono smenjivi svakih 2 ili 4 godine. Znači, to bi onda bilo... Ne radi se tu o smenjivanju. Znate, kad je je javnost uključena u rad, u vaš rad, vi nemate razloga da se plašite bilo čega. Mislim, mi danas imamo zaista katastrofu, ja mislim, su oni ribnikari prevrću u grobu, politika je postala partijski list, ne mogu... Ima tema koje su i dalje pišu ozbiljni novinari, ona se toliko aktivno uključila dakle, zaista imamo, i sa druge strane imate neke druge krajnosti, više nemamo neku sredinu, imate krajnje ultraše koji bi da bacaju bombe, ili ovi kojima su svi izdajnici, zapravo koji su promoteri, da kažemo, ovog globalizma. Rešenje je, naravno, narodni otpor, i on je već pokazao, ne znam, ja nisam za to da se blokiraju saobraćajnice. To, mislim, to nije, bar to se, meni se čini da to nije način. Nije se da se pokazalo. Ne da se nije pokazalo, to nije, i da se pokazuje da nije to vrstu silovanja, to je ali znate, kad se narod skupi, ipak znači jedni mediji kažu da je bilo preko 100.000, a drugi mediji kažu da je bilo 23, između 23 i 27. To je onda... Meni je smešno, jer za ono ispred Skupštine grada, kad je bio doček... Tad je bilo 40. Pa pišu neki mediji 70.000. A ovde je bilo duplo više. A ovamo je najmanje duplo više, vidi se, mislim, koliko su išli do Beograđanke, tamo je bilo masa ljudi od Terazija. Dakle, da kažem, kao zaključak, to je ono što Srbi fali, to je, mi nemamo politiku zaštite životne sredine. To je bio krovni dokument iz kog bi posle proizašle neke strategije. Zašto to kažem? Zato što mi moramo znati koje su granice zagađenja koje možemo da istrpimo kao populacija, preko koje ne možemo da idemo.
Ja sam u nuklearnoj oblasti, gdje to je daleko, svetlosnim godinama, daleko bolje organizovano. Vi kad gradite nuklearno postrojenje, vi morate da uzmete u obzir da zagađenje, da kažem radioaktivno, koje vi proizvodite, kad se doda na sva postojeća zagađenja, ne sme da premaši neku vrednost. Morate uzeti u obzir postojeće stanje. Da. Ove studije Rio Tinta koje smo sad dobili, oni kažu da ne uzimaju u obzir postojeće zagađenje, nego da opravdajući to time da žele da ukažu samo koliko je njihov doprinos. Da, da. I njihov doprinos je na granici. To znači, ako se doda postojeće zagađenje, oni su prešli, i to samo za jedno postrojenje, oni su otišli iznad granice. Znači, mi prvo treba da očistimo vazduh da bude na nivou severne Norveške, da bi uopšte mogli da samo tom jednom da. Dakle, nama fali politika, zaštita životne sredine, nemamo je. Nama fale silne strategije, kako postići nama fali formiranje fonda i, naravno, pre svega regulatorno telo. Zašto se formira komisija? Pošto odluka o zagađivanju ne može biti politička, a ministarstvo je političko telo. Onda je izmišljena komisija gde ministarstvo kaže to je u stvari mišljenje komisije, a mi zapravo imamo situaciju da su sve odluke o zagađenju, o dozvolu o zagađenju, političke, jer donosi ministarstvo. Što se ne radi nigde u svetu. Da. To mora biti nezavisno telo, mora biti regulator. Hvala vam na gostovanju. Molim. Naš gost je bio Jagoš Rajčević, ja sam Nikša Bulatović, gledali ste još jednu emisiju. Na kanalu ste Pravi odgovor, zapratite kanal Pravi odgovor, ako to još niste uradili. Hvala svima koji prate, hvala svima koji su članovi kanala. Gledajte nas i vidimo se uskoro.